Najbolji basketaš sveta u ovoj godini je naš Novosađanin Strahinja Stojačić. Sa njim ovog jutra razgovara naša Teodora Čelebić. A Teodora, najpre evo, čestitamo Strahinji na izvanrednom uspehu i verujemo da je prvo mesto na FIBA-inoj listi za najboljeg basketaša vetar u leđa njemu za narednu godinu. Jeste, Milenko, veliki je vetar u leđa i kao što i vidite, tu je i košarkaška lopta. Strahinja, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došla. Evo, kolege, ja ti čestitamo na prvom mestu na FIBA-inoj rang listi. I hajde da nam otkriješ, da li je to negde bio tvoj cilj ili se prosto takve stvari ne planiraju, igraš, pa šta se desi? Prvo, hvala puno na čestitkama. A što se tiče rezultata, pa sigurno da je prvobitno bio cilj ekipe. Da mi ove godine igramo što bolje i da probamo završimo kao najbolja ekipa na svetu. Što smo, možeš reći, negde na kraju prokockali, imali smo lepu šansu, završili smo drugi. I samim tim je došlo spletom okolnosti da ja završim kao najbolji igrač u ovoj sezoni. E sad, ti si iz košarkaških voda uplovio u basketaške. Znamo da je tvoj rođeni brat Stefan Stojačić već odavno u basketu. Da li je to zbog njega delom? Sigurno da je jedan od glavnih razloga on, jer jednostavno od malih nogu sam pratio, da kažeš, njegov put. Kad je on išao na košarku, meni je bilo zanimljivo, pa sam ja tako krenuo. I onda u jednom trenutku, kad sam on isto s košarke skroz prebacio na basket, mogu da kažem da sam bio protivnik toga, ali nekako sam volao, mislim i dan danas volim da igram košarku, ali mi je to nekako bilo u tom trenutku mnogo lepše. I jednostavno godinama prati njegove turnire, prateći sve preko leta u toku kad nema sezonu, 5-5 smo igrali i basket, jednostavno naveo me put. I onda si se odlučio za basket i evo te sad izuzetno uspešan u tom sportu. E sad, ja ne mogu da se ne osvrnem i na tvoju košarkašku karijeru. Ti si trenirao u košarkaškom klubu u Gajdobri. Otkud ta želja da putuješ u Gajdobru, a da ne treniraš možda ovde u jednoj Vojvodi ili u nekom beogradskom klubu? Sigurno da ne možeš da povežeš košarku i basket. Jako je teško, jer u principu ja svake nedelje na nekom turniru negde kad se igra sezona košarkaška i ne možeš stići i na jednu i na drugu stranu. Ja jednostavno samim tim, kad sam počeo sve prioritete, da je u ovom trenutku prioritet basket, pričao sam s Tonom Dagubićem koji je vlasnik kluba u Gajdobri i onda kroz neku s njim priču smo došli do nekog dogovora da pokušam malo da pomognem njima, a samim tim malo sebi da učinim, pošto je lepo da igram. Ajde malo da se prošetemo i do koša. Kakvi su tvoji planovi za dalje? Šta planiraš da radiš? Pa ništa, sad se spremamo za sledeću sezonu. Malo ćemo uzeti odmora, pošto se vratili pre 7-8 dana s poslednjeg turnira. Da. I u maju se nastavlja sezona, World Tour se nastavlja u maju. I to je to u principu. I nadamo se nekom pozivu u reprezentaciju dogodine, ima i Evropsko svetsko prvenstvo, pa se nadam da ću dobiti priliku. Je li to neka neostvarena želja možda? Sigurno da jeste, sigurno je. To bio od početka neki plan, kao i svakom sportisti, da jednog dana zaigra za dres reprezentacije. Eto, Strahinja, ja ti od srca želim da ti se ostvari ta želja i da zaigraš u crveno-belo-plavom dresu ili kakav već bude bio. I želim ti da te vidimo možda i na Olimpijadi u Parizu 2024. godine. To je sigurno neki malo dugoročni cilj, da kažemo. Do tada ima još 3 godine, ali možda se reći da je fokus jednim delom i na tome. Da. Hoćemo malo da sad zaigramo basket. Ti si meni malo pokazivao pre uključenja šta, kako. Pa sad da vidimo da li ću iz prve pogoditi. To je to, ljudi moji. Strahinja, mogu bi ti neku dvojku, trojku da ubaciš? Ajde, da probamo. Da promašiš, sad namerno promaši, da bude, da sam ja bolje. Evo, ja ću tvoje bolje. Neće, ušla je. Bravo, bravo. Ljudi, to je to za danas. Strahinja, još jednom sve čestitke. Ostajemo malo ovde da se igramo na terenu, na limanu. Hvala, Teodora, bravo, svaka čast. Bravo, evo da vidimo i drugi. Op, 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 op. Sad neće. Ajde, šedno, ajde, šedno, opa. Evo je. Bravo, bravo. Evo je, namestilo se, da.